Poslodavci su suočeni sa brojnim problemima, pa tako vlasnik kompanije Opel Ćirkom Jadran Ćirić ističe da strani investitor dobije beneficije po zaposlenom radniku, dok ta pogodnost ne važi za domaće investitore. Problema ima mnogo. A momentalno šta možemo da izvučemo, jedan zakon o zapošljavanju invalida, u stvari ljudi koji imaju neki hendikep životni, dat je nama zadatak da rešavamo taj problem što se nekada to rešavalo kroz ona preduzeća koja su bila društveno oformljena i gde smo zapošljavali maltene 100% ljude sa invaliditetom. Moje preduzeće jeste za to da pomognem ljudima, zašto ne, ali moramo biti, izgraditi neki generalni stav kako bi se to rešavalo, jer ovo je naprosto drakonski zakon. Problemi su brojni, a poslodavci treba da pronađu način da zaštite svoja prava i interese, poboljšaju svoj položaj, unaprede svoje poslovanje i utiču na stvaranje boljeg privrednog ambijenta. Unija poslodavaca, generalno gledano, je za sada jedini reprezentativni predstavnik poslodavaca i ima aktivno učešće u Socijalno-ekonomskom savetu Republike. Jednostavno, svi zakoni koji imaju neke veze sa ekonomskom i socijalnom situacijom u zemlji, praktično se razmatraju u Socijalno-ekonomskom savetu Republike. Mi doduše nismo zadovoljni učinkom tog Socijalno-ekonomskog saveta, ali praktično ipak smo u situaciji da svoje stavove tu iznesemo, posebno kada se radi o minimalnoj ceni rada, kada se radi o nekim tako značajnim stvarima za privredu i za zaposlene. Mi ćemo insistirati upravo na to da ovo bude efikasna organizacija, samo onih ljudi koji u tome vide neki razlog. S druge strane, ti ljudi koji vide razlog, oni će ovo naše rukovodstvo koje će tu poslovati sigurno preispitivati da li dobro rade posao. I kad spojimo te dve strane, onda bi trebalo da dobijemo efikasnu organizaciju koja bi mogla da pomogne našoj lokalnoj samoupravi i sindikatima na kraju krajeva da napravimo neke dobre dogovore za dobrobit svih građana Zrenjanina i okoline. Gradonačelnik Zrenjanina dr. Mileta Mihajlov pozitivno je ocenio početak rada Zrenjaninskog ogranka Unije poslodavaca Srbije. Ovakvi oblici udruživanja su postojili ranije, kroz zanatstva, kroz razna preduzetništva, i stvaranje ove unije poslodavaca je u stvari samo još jedan korak napred ka stvaranju boljih ambijentalnih uslova kako na polju rada, tako i na polju tržišta. U svakom slučaju očekujemo da ove unije, koliko bude vodila računa o sebi, o funkcionisanju svojih preduzeća, da isto tako vodi računa i o samim radnicima, da ispoštuje i redovne plate i da ispoštuje visinu ličnih dohodaka, da bi radnici bili zadovoljni, jer samo ukoliko budu zadovoljni i jedni i drugi, težimo ka evropskim merilima, ka evropskim principima, i ako su sve strane zadovoljne, onda postoji uspeh. Poslodavci koji odluče da pristupe Uniji poslodavaca Srbije to mogu da učine u prostorijama opšteg udruženja preduzetnika kao i u prostorijama Zrepoka. Oni su u obavezi da plate i članarinu. Tim sredstvima finansira se informisanje članova o njihovim pravima i mogućnostima zaštite prava.